What is up, ljudi, dobrodošli u Nano moje. Mi smo danas snimili ovo, molim. Dobrodošli. Evo. I tu mi nije debilo. Muzit će nas nešto reći. Imam li nekog? Prava, što je ovo, ma? Kako ljudi mi je E, ne mogu da me guraš, jebem ti stream, da izginem dole, da izginem, da me vadite mjesec dana. Šta je ovo, krava? Eto, mogu sam, da sam pao i se. Eto, motor na testere. E, da sam pao i se, ko bi se, jebo bi se. Evo. Jesi imam. Šta da radimo, sad nema, ja sam se nadao da je neka velika soba, ne znaš što. Ja, kad mi rekao, ote, se idemo. Onda ćemo govna se. Debili, debili, ušli u bunker, neko nas ubije sad. Neko slijedi se. Ništa, istražili smo ga. Ne, istražili smo. Ajde malo tamo. Neću, ajde, ajde. Ja mogu, tamo. ajde, ja ću da snijem. Ajde. Čekaj dok izađu. Ajde, samo ti, ajde. Nema tamo ništa, ne zakidim. Ja mislim da će nas neko biti. Šta je ovo, bacali puške, za puške? Tu je bilo puške, tu su bile puške, ovo je sekira. A daj, da se sjećam. Evo ti. Nema šanse, ne možda diramo prije, alo. Kako sekira, ovo je šta bre neki bre? Sekira muda. Muda. Nema to, tu možda nekad bilo puške. Puče! Ko? Ajde, idemo. Ajde, dobro. E, dobrodošli dobrodošli u moju kuću. Odlično. Razočarali smo se. Nismo, ja sam se nadao da je neka velika soba, da nešto ima da se živi. Kao, živi neko, bože me oprosti. A ovdje kutac nema ništa. Da skočim u reku, da bude clickbait. Ajde. Šalim se u vodu. Skočili smo. Na naslov skočili smo. E, skočili. Ajde, gdje ćemo sad, pošto smo se razočarali. Ja sam se nadao da će nešto veliko da bude. Ajde, nešto mi. Još da ubacimo, nešto. A nema ništa više da ne gledeš. Ajmo da gospodin Đoka. Ajde, ajde idemo njega da snijemo. Malo. Eh, vidite na što se pleo. Ali kako od ovoliko mjesta ja baš na to skočim? Smotan. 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 Krokodil. Smotan i krokodil. U reci ljudi naše krokodila. Majka moja. Ček čas, mora da snijem ovamo put dok prelazim ulicu. Ko što ne mogu. Ne si, čekaj. Si debil. Znači da malo da nas udare kola. Pošto smo mi debil. Malo kola da nas udare. Nema već. Imaš li nešto da izjaviš? A nema već, začarao sam se u život. Ponadao sam se da ima nešto veliko, nema izgleda, tačno ništa, tako da... A gdje ovo? Skočio na drvo, on hen. A? Skočio na drvo. Evo ti. A daj. Daj ljudi. Jepte ga, razočarali smo se. I eto, kao i uvijek. Spod, I'm out.